U razgovoru sa građanima Šida pokušali smo da saznamo da li možda ima onih koji prekomerno vode računa o tome šta će jesti, šta je zdravo, a šta ne. Da li broje kalorije, mere težinu hrane koju će uneti u svoj organizam ili se prosto rukovode nekim unutrašnjim signalima koje im telo šalje po pitanju ishrane. Pitali smo ih koliko vode računa o zdravoj i izbalansiranoj ishrani. Vodim računa. Dobro jedem šta imam. Malo kobasice, slanine i kuvanja i tako, eto to. Zdravo, da, voća i to. Ja nisam dobar čovjek, zato ja ne koristim zdravu hranu, ja jedem šta mi prije. I tako da jedem, ne znam šta bi bilo loše što ja jedem. Ali jedem, ne gledam te liste. Ima i zelenog, ima i mesa, ima i svega. Tako da. Recite, jeste zdravi? Pa jesam. Ali fizički nisam, pala sam sa merdevina, pa mi kičma nešto nije u redu, ali to je moja greška što sam pala. U svakom slučaju, ali namirnice koje su čiste, ekološke, ok, ali pa dobro, iz prodavnica moramo kupovati. U selu se dobro živi. Pa ja se hranim zdravo, ne pušim, ne pijem kafu, sportski sam tip, sad što se tiče hrane, gledam da domaće, da ne kupujem ono što je prskano i tako, domaće voće i to, što se tiče hrane. Pa vodim računa, evo. Vodite računa tome šta jedete, koliko kalorija ima? Pa dobro, baš to ne, ali na selu zdravo se hranim. Koga mi vodim, nego šta? 71 godina je, gospodin. Nego šta, moram sad praziti malo. Dosta je bilo ludovanja. Slabo, imam šećer. 18 godin pijem lekove. Kakva vam je onda ishrana? Kako kad imam, nemam primanja nikakav. Naravno, da, vodim računa šta ću jesti. Najviše voća i povrća, ponekad meso, ne brojim kalorije, nema potrebe u ovim godinama, šta ću više. Da brinem, ne brinem o liniji, ali hranim se zdravo. U moru informacija koje svakodnevno dobijamo preko različitih medija i društvenih mreža o tome šta je zdravo, a šta ne, šta treba da jedemo, a šta da potpuno izbacimo iz ishrane, važno je pravilno odabrati one koje su istinite, dobronamerne, tačne, a koje samo predstavljaju određeni marketinški trik. Građane Šida pitali smo šta misle, da li smo izbombardovani takvim informacijama i da li im veruju. Ima verovatno i toga, jer biznis je biznis i ovi suplementi, pa ovo što se govori, ovo koristi, ovo ne koristi. Kad bi čovjek to sve pratio, onda bi verovatno se poremetio sam. Ovako, ipak se mora voditi računa, pogotovo i za mlađe ljude, a kamoli za starije. Ja mislim lično da ima previše informacija i da se ljudi više zbunjuju, stalno opterećuju nas sa tim, bombarduju nas u stvari sa tim informacijama. Ja uglavnom koristim ono što koristim i što mislim da je za mene dobro. Šta mislite, da li smo previše izbombardovani preko TV-a i preko drugih sredstava informisanja o tome šta je zdravo, šta treba da jedemo, šta ne treba da jedemo? Ja mislim da je tako, tačno tako, ali imam utisak da koliko mi jedemo, ali treba da smo aktivniji. Ja bih propagirala aktivnost, znači aktivnost, bez obzira šta pojedemo, ako smo aktivni to će se potrošiti. Očito da su to potencijalni kupci, prodavci namirnica i sigurno da imaju uspeha u smislu ako ljudi prihvate, a sad prihvatanje je relativna stvar, znači. Neko prihvati zato što proceni da je to tako, a neko zato što ga reklama povuče. U svakom slučaju, pa i to što jeste, malo preteruju, ali dobro. Naravno, mislim da je previše toga. Oni svako daje svoju priču. A mi treba da znamo voće i povrće i to je to, svega pomalo i dobro je. Koliko vi verujete takvim pričama koje vi čujete na TV-u?
Pa mislim, veruju, ima u tome istine, zašto da ne? Sve to što oni na tome pričaju, tačno je. Ali od uvek je bilo, uvek se živalo, jedi sve po redu, svega pomalo, umereno. I tu je zagarantovano i zdravlje i sve. Znate šta, kad slušaš jedne, hvale ono sa biljkama da se rani, a sad možeš čuti da se treba raniti kako su se naši stari hranili, da treba jesti i kajmaka i sira i povrća i voća i sve. A sad šta je istina, ko zna. Jel verujete takvim informacijama? Pa ne verujem baš sve, ne verujem. Ja volim da pojedem i meso i sir i kajmak i sve povrće, bilo kako god postoji.